Da li je i vaša kosa retka, masna i mnogo otpada? Takva je bila i moja kosa. Bila je uvek ulepljena i izgledala je prljavo i prosto sam se užasno osjećala zbog toga. Ali ja sam našla rešenje za taj problem. Kosa mi se postepeno i mastila i opadala, takođe tanjila se, da posle svega nekih nekoliko meseci ostala sam proćelava i to se najviše videlo na temenu. Međutim, to je doprinulo tome da se osjećam jako neženstveno i neprivlačno. Bukvalno me je bilo sramota da izađem među ljude. Slučajno sam na internetu videla reklamu za Vlasilan šampone, koji imaju dve formule, i to su prirodni šamponi bez parabena i sulfata. Naručila sam ih preko njihovog sajta i prvo sam koristila prvu tu formulu, koja je protiv peroti, takođe za dubinsko čišćenje kose. I nakon svega nekoliko pranja, moja kosa više nije bila tako masna i bila sam prezadovoljna zato što mi je opet kosa bila svilenkasta i lepršava. Nakon toga prešla sam na formulu B i posle korišćenja nekih 15 dana ove formule B, primetila sam kako mi raste nova kosa, nova mlada kosa. I mogu vam kažem da mi kosa trenutno izgleda idealno. Da nije masna, da je mnogo gušća, da lepršava i svilenkasta, da mi se vratilo samopouzdanje. Osjećam se tako ženstveno i svakom ko ima ovaj problem bi preporučila da proba Vlasilan šampone, jer su meni baš mnogo pomogli.